I dalje smo u Los Angelesu, sa nama je Ranko Veselinović, jedan od trojice momaka koji nastupaju u MLS ligi, a koji su na spisku Dragana Stojkovića za utakmicu protiv Sjedinjenih Američkih Država. Ranko, i ti si morao malo da se navikneš na vremensku razliku jer si sa klubom bio u Evropi na pripremama i odatle doputovao u Los Angeles. Pa jeste, da, bili smo na Marbeli nekih desetak dana i evo ja sam isto dan kad ste vi došli, isto sam i ja došao, tako da i meni je malo zbog vremenske razlike, ali sam navikao, često ja menjam Evropa, Amerika, tako da navići ćemo se, bit će dobro za utakmicu. Čudo ste išli u Marbelju kada većina klubova iz MLS lige ide na Floridu dole na pripreme. Pa da, jesto i nas začudilo, ali teli su malo sa Evropskim, igrali smo sa Hamburgerom koji igra drugu nemačku ligu i posle smo igrali sa Wolfsbergerom iz Austrijske lige, teli su malo te evropske utakmice da odigramo u tom početnim pripremama, a sad idemo u Palm Springs, tu blizu Los Angelesa, na drugi deo pripreme, gde ćemo igrati sa MLS timovima. Ko vas očekuje na startu nove sezone? S kim igrate? Sa Salt Lake-om, kod kuće otvaramo, bit će lepa utakmica, a posle idemo, ove godine igramo Ligu šampiona u Severne Amerike, pa idemo u Honduras, imamo utakmicu u gostima, tako da očekuje nas težak početak sezone. Ranije je bila praksa da uglavnom igrače na zalasku karijere odlaze u Ameriku. Sada sve mlađi prave transfere, dolaze ovde u MLS. Kako je došlo do tvoje odluke da dođeš u Vancouver? Pa jeste, ja sam došao sada, evo, ovo je meni već četvrta godina u MLS-u. Ja sam kao mlad, imao sam 20 godina samo i nisam očekivao u tom trenutku, ali ja tako se izdešavalo. Oni su me zvali, ponuda je došla i sve se izdešavalo brzo u 7 dana. Privuklo me sve to i novi sportski centar i stadion i liga u razvoju i svake godine sve standard bolji i bolji i sad iz ove perspektive verujem da je bio dobar potez što sam otišao i što ovde gradim sad neku svoju karijeru, tako da vidjet ćemo šta nosi dalje. Tako je, napreduju, razvijaju se, stadioni su zaista fenomenalni, od 29 klubova, ja mislim da njih 20 ima one prave fudbalske stadione, prosek gledalaca je oko 23.000, dakle, spektakl je bukvalno na svakom meču. Pa jeste, da, do pre 10 godina to su bili sve onako tereni sa veštačkom travom, od nekih koleđa i tako dalje, nivo je bio dosta loši, ali u poslednji, eto, 10 godina grade se stadioni i novi klubovi ulaze u ligu, stalno se proširuje liga i uvek dolaze novi stadion i publika je sve više uživo u tim utakmicama i stadioni, kao što ste rekli, sve puniji i puniji. Da li su već, što se interesovanja tiče, u rangu američkog fudbala, bejsbola, hokeja na ledu ili će morati još da prođe vremena da soker priraste Amerikancima za srce? Pa mislim da nisu još u tom nivou, jednostavno košarka i taj američki fudbal i bejsbol su tri najveća sporta i mislim da će trebati još koja godina da prođe dok budu na tom nivou, ali eto, ide svetsko prvenstvo sledeće za 4 godine i mislim da je to njima i plan da u naredne 4 godine što više razviju, da bude u rangu sa tim ostalim sportovima. Je li Kanada spremna za svetsko prvenstvo već sada, 3 godine pre početka mundijala? Pa ja mislim da će biti spremni, bit će spremni, imaju stadione velike, dobre, verujem da će organizacija tog svetskog prvenstva biti stvarno na nivou i da će to biti onako jedan pravi spektakl. Vancouver je klub koji je osnovan 1974. godine, pa su 4 godine kasnije osvojili onu severnoameričku profesionalnu ligu. Kasnije su se gasili pa su menjali ime u Vancouver 86ers, a od 2011. su standardni članovi MLS ligi. Kakve su ambicije ove sezone? Pa jeste da Vancouver je u stvari jedan od starijih timova na američkom tlu. Posle su ušli u MLS, ali kao što rekli od 1974. ove sezone uvek je cilj neki play-off, da se izbori play-off. Prošle sezone nismo uspeli da izborimo play-off, ali je sezona bila uspešna, smo uspeli da osvojimo taj kanadski kup šampioni Kanade. Ove sezone moramo jednostavno da napravimo taj još veći iskorak i da uđemo u play-off, a onda u play-offu je sve moguće, jedna utakmica se igra i što da ne, idemo do titula. Upravo tako, čini mi se da je prekretnica neka bila 2019. godine kada je rukovodstvo kluba dovelo nemačkog stručnjaka Aksela Šustera za sportskog direktora, očigledno ne može se bez evropskog načina razmišljanja u američkom fudbalu. Pa da, jeste, sigurno je unapredio, trebalo je prvo, pre 2 godine su bile onako turbulentne, ali sad svake godine sve bolji igrači dolaze i sve nivo veći i veći, sigurno da je značio njegov dolazak, on je i produžio ugovor prošle godine, tako da ga očekuje još jedan duži vremenski period da dovede još na veći nivo kluba.
U tom finalu kanadskog čempionšipa dobili ste Toronto, čini mi se velikog favorita, vodio si žestoku borbu sa evropskim prvacima, Italijanima koji igraju za Toronto. Pa jeste da, Insigne i Bernardeschi, oni su došli nekih mjesec dana pre tog finala i bila je stvarno dobra utakmica, na penale smo ih pobedili i stvarno jedan veliki uspeh za Vancouver, to je bio trofej posle, ne znam sad tačno, ali nekih 7-8 godina nisu uzeli trofej i veliki dan za Vancouver kao klub, a posebno posle tako dobrog rivala kao što je Toronto u tom trenutku. Koliko sam video, i vi igrate sa trojicom pozadi, taj neki sistem 3-4-1-2, ti si taj centralni defanzivac. Ko ti je od ovih napadača iz MLS-a zadao najviše problema u poslednjih godinu dana? Pa jeste, igramo, to je taj, nama je trener Italijan, Italijani vole taj sistem sa tri nazad, ali stvarno ima dosta, svaka utakmica je neki dobar napadač, svi dovode te napadače sad ili iz Meksika ili iz Evrope i sigurno da ima dobrih igrača. Sad ko mi je pravio najveće probleme, hajde da kažem, Pulido, on igra u Kansas City, s njim je uvek onako prava bitka. Sa Joveljom, kakav je skor? Sa Joveljom jeste isto, ja uvek volim da igram protiv Jovelja, on je uvek onako agresivan i jako su dobro vole, pričamo često na utakmicama što bude zanimljivo. Da, igrali smo ove sezone dva puta, volio bi na jednom da nije počinjao ni jednu utakmicu, pa malo to, igrali smo samo desetak minuta jedan protiv drugog, ali sigurno da ove sezone se očekuju još bolje bitke. I on i Đole Petrović imaju zaista sjajnu sezonu iza sebe, Petrović ono četiri puta biran u tim kola MLS-a. Da, Đole je došao prošle sezone i stvarno ostaje veliki trag, svi su pričali o njemu, bio je čak sigurno u top 3 golmana lige i jako mi je drago zbog njega što je prihvaćen od strane lige i što se dobro snalazi, a Jovelja njegova druga sezona i stvarno kad god je ulazio minutažu je mogao da ima veću, ali je davao golova svaku utakmicu i imao jedan od najboljih onih golova po minutima koliko je odigrao. Koliko sam video, tvoj klub su osnovali vlasnici Seagate-a i Yahoo-a, ali i čuveni košarkaš Steve Nash je također u rukovodstvu i među osnivačima. Da li idete na NBA utakmice, voliš li basket? Pa volim, idemo ponekad. Mi u Vancouveru nemamo NBA tim, ali idemo, tu smo bili jednom dok smo bili u Salt Lake-u, smo išli da gledamo U2 Jazz i prošle ili pretprošle sezone, mogu sad setim, u San Francisco mi išli da gledamo Warriors i Stefa Curry-a, tako da je jedno baš lepo iskustvo. Reci mi kratko neke impresije sada sa ovim momcima ovde u reprezentaciji, duel protiv SAD, ali pre svega jedno lepo druženje i prilika da ostavite što bolji utisak. Pa jeste, da, eto, mi smo došli pre dva dana, smo se tek okupili, juče smo dali prvi trening i momci su stvarno sjajni, kvalitet treninga juče bio stvarno na visokom nivou i danas treba da odradimo isto dobar trening i preko sutra pre svega da uživamo jednoj lepoj utakmici, ja mislim sigurno će biti lep ambijent, dosta publike. Tako da stvarno jedva čekam utakmicu i da vidimo da se izmerimo u ovom trenutku gde smo sa tim igračima. Mislim da je jedan tvoj saigrač iz Vancouvera na spisku američke reprezentacije. Da, jeste Julian Gressel. On, mislim da će igrati desnog beka za američku reprezentaciju. Inače, kod nas u klubu igra veznog, tako da stvarno jedan dobar igrač. On je bio u Atlanti pre nego što će dođe kod nas, tamo osvojio titulu sa njima u MLS-u i stvarno jedan jako dobar igrač. Da li ste dali selektoru neke informacije koje mogu da budu bitne po pitanju taktike za taj duel? Pa nismo puno pričali o selektor i njegov stav, stvarno verujem da znaju sve s kim igramo i analizirali smo malo pre, imali sastanak, tako da mislim da neće biti problema. Kakve su impresije posle saradnje sa Draganom Stojkovićem, Goranom Đorovićem, Ljubinkom Drulovićem, ljudima kojima ste se nekada divili kada su igrali fudbal? Pa jeste, sigurno to su veliki fudbaleri koji su ispunili istoriju našeg fudbala, velike legende i stvarno je jedan lep moment i veliki užitak raditi sa njima, imati priliku da ih slušamo ovde svakog dana i da naučimo nešto novo od njih. Pratiš li dalje šta se dešava sa Vojvodinom u Superligi Srbije? Pratim, naravno, pratim. Čuo sam sada, pričam stvarno, imam i dalje saigrača tamo i sa Mirkom Topićem, on je sad ovde. Dobra je situacija ove sezone, treba samo sad da se izbori Evropa i dobra je sezona. I reci mi za kraj, imaš li neke ambicije da se vratiš u Evropu, da potpišeš neki ugovor ili će nastavak tvoje karijere biti vezan za Ameriku? Pa, voleo bi da se vratim u Evropu, ako ne ove sezone sledeće, vidjet ćemo, imam još godinu dana ugovora u Vancouveru,
pa ćemo vidjeti onda šta će se desiti. Si ovdje sa porodicom ili mislim u Vancouveru? Nisam sam, živim, nisu mogli sad, ove godine bi trebalo da dođu, pošto zbog COVID-a nije bilo dozvoljeno u Kanadu da ulaze, ali sad ove godine bi trebalo da dođu. I bit će lakše onda. Hvala ti puno i srećno, pre svega na ovoj utakmici, a onda i naredne sezone sa Vancouver Whitecapsom. Hvala puno. Jeste. Aj škljocni jedan put samo ovaj, kad radimo intervju, da imam ja sliku za... Škljocni? Jes, ja. Jesam. E, dobro. Yes.